Zahvaljujem, predsedavajući. Postavljam pitanje premijerki Ani Brnabić i ministru kulture i informisanja gospodinu Vladanu Vukosavljeviću, a vezano za gašenje signala novosadske K9 televizije, jer je emisiona tehnika i veze 18. maja isključila signal toj televiziji zbog navodnog duga. Dakle, premijerka je 17. aprila ove godine na konferenciji za medije povodom izveštaja Evropske komisije rekla da ju nije najjasnije i da ne razume tačno koji su to problemi u Srbiji koji se tiču slobode medija. Pa ja pitam sada da li je sada možda malo jasnije kad jedna gospođa štrajkuje glađu, gospođa Maja Pavlović sa televizije K9 iz Novog Sada. Da li joj je jasnije šta znači ekonomski pritisci na medije kojima su izloženi svi oni mediji koji nisu u službi vladajućeg režima i koji profesionalno, odgovorno i objektivno izveštavaju građane Republike Srbije? Mi imamo duži niz godina unazad odmazdu nad medijima koji nisu u službi vlasti i režima, pa imate primere kontrola u Južnim vestima, Vranjskim novinama, evo sada i kanala 9, ali ključni problem je način finansiranja i netransparentno finansiranje tih medija koji su bliski režimu. Pa tako imate primer televizije Kraljevo, koja je iz kraljevačkog budžeta dobila 9 miliona dinara, a druge dve lokalne televizije su dobile po 100.000 dinara. Te druge dve nisu u službi režima. I ja postavljam pitanje ministru i premijerki o načinu sprovođenja konkursa i načinu trošenja para svih građana Republike Srbije za medije koje očitova vlast deli na podobne i nepodobne. To o čemu ja govorim se vrlo jasno vidi i može pročitati u izveštaju Evropske komisije. Dakle, tu stoji da nije ostvaren nikakav napredak u slobodi izražavanja, da pravni okvir Srbije mora da obezbedi veću transparentnost vlasništva i finansiranja medija, zatim da politički i ekonomski uticaj na medije i dalje predstavlja razlog za zabrinutost, srpske vlasti treba da osiguraju da se neformalni pritisak na uređivačku politiku ne vrši preko raspodele sredstava za oglašavanje, uključujući ono iz javnih kompanija kao i preko projektnog sufinansiranja iz lokalnih budžeta. Dakle, cela država, ministarstva, javna preduzeća, gradovi i opštine u Srbiji finansiraju medije koji su u službi režima da šire njihovu propagandu, a ne da objektivno i profesionalno informišu građane Srbije onako kako je to predviđeno i Ustavom Republike Srbije. Moram da pomenem i televiziju Trstenik, takođe poput Kraljeva, još jedan primer, gde se prošle godine iz lokalnog budžeta od ukupno 11 miliona opredeljenih za medije jednoj televiziji dalo 9 miliona, ostali ili nisu dobili ništa ili su dobili neke smešne iznose, zato što i ta televizija u funkciji širenja propagande režima, ali ne u interesu građana koji je plaćaju. Dakle, i tu televiziju i sve ostale medije plaćaju građani Republike Srbije. Stoga postavljam pitanje ministru kulture i informisanja i tražim pismeni odgovor i izveštaj o svim sprovedenim konkursima u 2017. godini, ko je dobio i kolike iznose, po kojim kriterijumima, ko je odbijen, koji mediji su odbijeni i nisu dobili novac i zašto, iz kojih razloga i po kojim kriterijumima oni nisu dobili, a ovi drugi jesu. Takođe, postavljam pitanje premijerki Ani Brnabić, koliko je sredstava i koja su javna preduzeća, državne agencije i ministarstva platile reklamiranje u medijima u 2017. godini, u kojim medijima i na kojim televizijama su se reklamirali ministarstva, državne agencije i javna preduzeća tokom 2017. godine. Treće pitanje postavljam takođe ministru Vukosavljeviću da mi dostavi informaciju o trošenju sredstava u Beogradu i to posebno koliko je do sada osoba sa invaliditetom obučena u redakciji novina 24 sata, a koliko ih je zaposleno i koliko je osnovalo svoje medije, budući da su to
naveli kao osnovni kriterijum za dodelu sredstava i dobili su 5 miliona dinara. Zahvaljujem. Zahvaljujem.